Evo, posle 2 sata kopanja, koliko smo već uspjeli da zapredemo. Tu gdje ide Roki, posle malo desno ide jedan blagi kanal koji mora da se nastavi sa kopanjem, ali tu gdje će da ide voz nekad. Ovo je do sada možda najbliže našoj pećini. Dobro, ali čak vidim bre i ono treće svetlo je. Još jedno vidiš? Da. To mora da je ono tamo čak. Aha. Samo da je to spojeno s tim malo mojim. Mislim spojeno i jesi, nego nije samo kružni stop. Ali ne bi trebalo, ne bi bilo tu svuda. Znaš, tu možda još neki ima ulaz koji se spaja sa tim. Da. Ja mislim da to sve podvlači. A šta misliš, da uđe tu pa tamo da izađe mamu je? Ovdje da uđe, a tamo da izađe. Pa da. Next. Šta kažeš? Nemoj izgovarati. Ali onda tu sigurno... Pa da, tu mora da bude skok sigurno. Ali ne može da se prođe tamo. Da nema i gore još neki, aha.